Jeli bi? A? A? Hoće se bijemo, aj ustani. Aj ustajte, ajde. Hoće se bijemo. A? Tamo smo, brat, tamo sam stavio buljit ovako, idete, hodate, samo što niste pali buraz, gledajte malo. I smijemo se tebi. Se bijemo, šta? Nećemo se bijemo se. Nećemo. Širiš se tu buraz, gledaš me, šta se kučite? Ja te vidim. Šta hoćeš se bijemo? Šta je bilo? A? Ne razmišljam uopšte o tome. Hoćeš se bijemo? Pitam. Ne, neću. A? Pa i ustani sad da se bijemo. No, a ti si ti nećeš. Nismo da se bijemo. Nećeš da se bijemo, šta? Nismo da se bijemo. Nemoj smarat, brate, nisam ja. Sigurno? 100% jebati, majke mi. Nije te niko posao da me pratiš? Ne. A? Majke mi gura zvijek. Nemoj da zovem, brate, te gepeku sad. Da imam posla, brate. Što ti smo, ajde? Sad sam. A? Ajde, pomeri se ti, sad ću da ih ubijem, brate. Ljudi, dobrodošli u moj novi video, znači nije nas bilo, brate, jebali smo ježav u razredu, nije nas bilo, brate, dve nedelje na YouTube-u, tako da ljudi, danas snimamo, brate, znači treći deo koji će se zabijemo, na drugi su mi lupili copyright, obavezno lupite like, share, subscriber, ako ne bude podrške na ovom klipu, neću da nastavim ovaj serijal, zato što bukvalno svi se žale, brate, da prankove, brate, niko neće, ono, nemam pojma, YouTube ne podržava, brate, i lupaju žutu monetizaciju, jel tako? Da tako, na svaki ovaj, kad snimam skrivenu kameru mi lupaju žutu monetizaciju. Kupio sam kameru novu, brati. Sad će onda stoji tu, brati, i čekaj da idem tamo da me zumiraš, brati. Mašite kameri. Tamo, pravo. Bićete na televiziju. Hvala. Evo vidite sad, burazeri, znači, kidamo, brate, dalje, tako da ljudi, ostavite like, share, subscribe, to sam već rekao, zapratite me na Instagramu, don.multi97. Izvini, što me gledate, brate? Stojim ovdje, brate, gledate, sve vremena meni. Koji je problem? Problem. Koji je problem? Tebi smešno? Hoćete se bijemo, šta? A? Jeli bi? A? A? Hoćete se bijemo? Aj ustani. Aj ustajte. Ajde. Hoćete se bijemo? A? Nemoj da ste me pogledali više nijedno, bro. Gledaj. Alo? Šta boljite u mene gore, bro? Vas dvojice. Stani. Aj stani, bro. Ste se bijete, šta? Ne. Pa šta gledate u mene, bro? Gdje sam gledao, gdje si bio? Šta, brate, šta sam ja, brate, neki predmet ismijevanja, brate, šta? Ti gledali, brate? Tamo smo, brate, tamo sam stavio buljit ovako, idete, hodate, samo što niste pali, buraz, gledajte malo. I smijemo se tebi. Se bijemo, šta? Neću se bijemo se. Nećemo. Šta mi gledate? Gledali ste me ovdje kola sad, što je smiješno? Gdje je prozgovor? Što je smiješno, ćete se bijemo, šta? Gdje je pričamo? Kako pričamo pravo sam? Ćete se tučamo, šta? A ne, zašto? A što mi gledate? Širiš se tu, buraz, gledaš me, šta se kučite? A ja te vidim. Šta se bijemo? Šta je bilo? A? A ne razmišljam uopšte o tome. Hoćeš se bijemo? Pitam. Ne, neću. A? Neću. A? Jeli? Što je moj problem? A? Malo pre sam prolazio, buraz, buljiš u mene. Obojica. Što je moj problem? Hoćeš se bijemo, šta? Ne, bro, ne znam redu. Aj, ustanite se bijemo, šta? Ne, mogu se. Ne možeš sad, a? A što, možda me gledaš mi? Češ, brate. Jesi mi vidio ovdje kad sam prošao malo prije? Nisi mi vidio? A? Pa i ustani sad da se bijemo. No, nismo. A ti si, ti nećeš. Nismo se. Neće da se biješ, a? Nismo se. Nećeš. Jeli? Ti mene pratiš, brate? Ne, buraz. Ne pratiš me? Nisi mi pratio ceo knez. Jo, brate, nemam veze s tobom. Nemoj buraz da si me pratio. Već, hoćeš se bijemo, šta? Nemoj da me pratiš, hoćeš se bijemo? Ne, šta ti je? Pa nemoj da me pratiš, brate. Nisam te pratio uopšte. Nego šta? Gledaš me buraz ovako kao ideš za mnom, brate. Bio si bio tamo? Majke mi, brate, kune se nisam. Nemoj smarat, brate, nisam ja, jebote. Sigurno? 100% jebote, majke mi. Nije te niko posao da me pratiš? Ne. A? Majke mi, buraz, niko. Nemoj da zovem, brate, te gepeku sad, brate. Taman posla, brate. Nemoj, brate, te zovem ekipu, buraz, da te... Ma, taman posla, ne veze, brate. Uopšte nikakve veze. Jeli, alo? Jeste me vas dvojica prozivali na Instagramu? A? Pa će ovo fora. Koja fora, brate? Hoće se bijemo, šta je bilo? Ne, brate. A? Koja fora, brate? Ti si ga gledao. Brate, šta pričaš? Koja fora, brate? A? Jeli, aj ustani, brate. Aj ustani, skloni tu pljeskicu da ti ne izlomim zube, brate, sve. Aj, čuješ ti, dečko?
Ustaj gore, brate. Šta vam je, ljudi? Šta mi je, brate? Pitam te lepo pitanje, brate. Prvi put me vidite u životu. Šta nas gledaš, brate? Ja sam te lepo pitao pitanje, Burazeru. Pa je? Da li si me ti prozivao na Instagramu, ti mi odgovaraš, brate, ko da sam indijanac neki? Ko te prozivao na Instagramu? Ja te pitam, da li si me ti? Ne. Prozivao na Instagramu, tako se odgovara, Burazeru. Ne, sledeći put ću... Što ti smeš? Sad smijem se. Ha? Sad? Pomeri se ti, sad ću da ih ubijem, reći. Ha? Skrivena kamera, Burazeru. Da, skrivena kamera, YouTuber, Burazeru, znam. Nehte go, ustani, vjerujem da te ne znam svi tjuba. Ustao, zavalio bi šamar, znači ne bi to koliko ih godina. Ne, vas ljudite, Bura, zajebavam se, jedno je kamera, jedno je za vas, Bura, skupite ne rada. Ovaj pobjeg. Ha? Neću. Pa neću ni ja, bre. Skrivena kamera. A gde? Eno ga, ligo, stoji to, izvini. Postite YouTube, Čika Don, brate, snimam prankove neke zabancije, Čika Don. Ne, vidimo se, nemoj se ljudite. Šta nisi skrivena kamera? Koji kamera? Kamera, zajebam se, izvini, ja se vidim. Ajde! Vidi, dobro, nemoj se ljudite, puno stvar. Neću da se biješ, a? Nismo se. Neću. Snimena kamera. Hvala. Eno je kamera, Burazer, zajebava se. Skrivena kamera. Jesu, a si u? Eno je kamera, Burazer. Snimam za YouTube, nešto zajebavamo se, Burazer, nemoš ljudiš. To je to, ljudi, hvala što ste gledali klip, znači obavezno lupite like, share, subscribe, da ostanete, da postanete, ostanete labrador i ovo ono. Sa neke obaveze, brati, nisam mogu Burazer da snimam sve vreme. Ali jebi ga, znaš, kao obaveza ovo, ono, bole me kurac da snijam. Tako da ljudi, zapratite me na Instagramu don.mlc97. I to je to ljudi, znači, 2000 lajkova, brate, i snimam četvrti deo, tako da vidimo se, ba!